Sì, se mi occuperò di da un italiano, Jacopo mi ascolterà, Jacopo. Tu, dok ne dođeš ovdje, dok ne vidiš to, ne možeš da veruješ šta je ovo skutera. Znači, ja mislim da svaki stanovnik ima jedan skutera, znači minimum. Ovaj, samo se probijaju, zuje tamo vamo, tamo vamo. Ovaj, kako ne, ono, ulice su haotične, bukvalno. Ovaj, mnogo više skutera nego bilo koji drugi motora. Samo žuje Italijani, tamo vamo, tamo vamo. I tako. Trst lep grad. Ove, malo sam se zavukao do centra. Nešto toga sam snimio, nešto nisam. Sada ću da završim ovaj ručak što imam. Se javim kome treba. Uletio sam net ovde u ovom. Ovoj pizzeriji, restoran, ne znam šta je. Uletio sam net njihov i sada ću da završim ovo. Popijem malo vode, sedem na motor i idem za Ljubljanu. Grad gde sam rođen, Ljubljana, posle 20 i koliko 7 godina. Ja sam otišao iz Ljubljane kad sam imao 2 godine samo. Tako je, bit će to interesantno. Biće zanimljivo. Sve samo to je to. Ništa, pričam još malo. Za koji minut? Sedam na motor i odlazim. Ništa. Vidimo se malo kasnije. Ćao. Trenutno se nalazim na putu za Ljubljanu. Međutim, nisam na autoputu, naravno. Nego idem nekim putevima koje sam pronalazim. Dakle, tražim neke puteve i u jednom momentu ću stići tamo negde blizu pa ću se uključiti u neki ulaz u Ljubljanu. Hoću samo da kažem da mi je bilo strava na moru. Bilo je jebeno dobro. I da je to to za ovu godinu, nema više mora. To sam upravo shvatio kad sam se okrenuo i izašao iz Trsta. I stvar je u tome da baš mi je bilo super, eto, htio sam samo to da kažem. Bilo je jebeno dobro, dakle, putevi, more, prijatelji, ma sve hrana, piće, sve je bilo jebeno dobro. Ovo more će biti nezaboravno, garantujem. A i pored toga još jedna stvar, sada kad sam već ovde na putu za Ljubljanu, hoću da kažem koliko je ovde sve zeleno i lepo. Dakle, sviđa mi se kako Slovenci drže ove kuće, kako održavaju, ne znam, ove puteve, ovo sve okolo. Sve je jako lepo i uredno. I zaista mi se sviđa. Dakle, ja sam još daleko od Ljubljane, ali mogu zamisliti kako će tek biti tamo. Imam jednu ideju, a to je da pre Ljubljane svratim u Logatac. A Logatac to je mesto nekih, čini mi se, 30 km od Ljubljane i Logatac je mesto gde sam ja živeo, gde su moji živeli, ja kad sam se rodio, to je tu smo živeli, dakle bio je tamo naš stan. Tako da ću ja otići da se provozam Logatcem, želim da vidim kakvo je to naselje. Ako Bog da uspeću nekako da nađem i tu ulicu, tu zgradu gde je bio naš stan. Zanima me kako to sve izgleda. Za sad sve ovo jako lepo, Slovenija je baš super i uređena i lepa. Bar ovo što vidim sada, vidim ta neka polja njihova, pa ta neka mala naselja, sve to jako lepo i ima jako puno tih starih kamenih kuća što mi se baš sviđaju. Tako da eto, to je to, ništa, bežim sad, tičim napred, tražim te neke puteve, da želim da izađem na autoput. Jako me nervira to što šta god da uradim, gde god da krenem, navigacija me baca na autoput. Tako da je konstantna borba sa jebenom navigacijom. Baš, jako bi bilo dobro da ima neki bot da se kaže no highway ili nešto tako, bez autoputa da mi daje takve puteve. Jer zaista uživam kada vozim ovako ovim putima i razmišljam sa strane i gledam prirodu. Pogotovo pošto ja ne vozim brzo. Tako da, autoput mi sranje. Sva sreća, nije ga bilo puno na ovom putovanju. Bukvalno samo kad sam morao. Tako da to je to, ništa. Uživajte, ja se trudim da snimam što više mogu, imam još pola baterije, nažalost, ali mislim da će biti dovoljno da dođem do Ljubljane i uslikam koji ono, sliku napravim koji video u Ljubljani, tako da to je to. Otišu se skora, pozdrav. Vidimo se malo kasnije.
reakcija. Pičku mater. Sad ja sam tu negde, vrtim se po kvartu gdje smo nekad živjeli, ne mogu tačno da ubodim koja je to zgrada, a nije ni bitno. Meni je najbitnije da se prolazim kroz ovaj kvart da pokažem mami i tati, pošto nisu bili ovdje od tad kad smo otišli. Tako da baš mislim da će mi biti veoma drago da vide sve ovo kako sad sve ovo izgleda. Tako da baš mi znam, mislim da su ove starije zgrade te u kojima su oni živjeli, jer ne verujem, ove mi deluju novije. Mislim da su u pitanju ove starije zgrade. Tako da deluje mi da je to tu negdje. Evo je zanimljivo.
baš mi zanima reakcija mojih kad budu vidjeli kako sad će ovo izgledati. A mogu slobodno da kažem da je lep kraj, pogledajte kako garaže su onako uvučene u ovo nekom brdu ili šta je to. Što lepo izgleda, nema šta, lepo kvartno onako. Vrlo bi verovatno ja negdje ovdje odrastao da nije izbilo sranje. Mislim, ko zna gdje šta. Mislim da je 26, a tu negdje. To je ono što ja treba da nađem. Našao sam 26, ali nisam siguran koji je 26 stavio, lako u vas pored. Hoću još malo da se prolazam po ovom kraju. Da vidim ovaj okruženje i sve to. Da snimim malo. Sigurno su ove stare zgrade, 100%. Jer čini mi se da su oni kupili novi stan, 89. čini mi se. Kad je mama ostala trudna, mislim da su tada odmah kupili stan. Sad ove kuće i ovo naselje, stvarno lepo delo. Izgleda jako lepo, sve sređeno, onako kao neki njemački fazon, rekao bih. Otići ću ovu ulicu desno da se prolazim, čisto da imam prava zeleno, sve lepo izgleda, čovječe. Jako zanimljivo. Osjećaj je baš onako zanimljiv, zato što, mislim, ja se ničega ne sjećam, apsolutno ničega. Ja sam imao 2 godine kada smo napustili ovo mjesto, ali opet nekako, kad znam da imam tu nešto gdje sam bio, ali se ne sjećam, zanimljivo mi je da, eto, bar prođem tu, da baš jedno čekam sa mojima da sedem i da podelim ovaj snimak i da malo popričamo i da oni kažu, evo ga ovaj deo, evo ga ovaj deo, ja vidim. Strašno, baš lijepo, ako strašno lijepo osjećam. U ovom kraju ima i zgrade, ima i kuća. Tako da, baš me zanima njihova reakcija. A sad se ja to malo vrtim, tako kao mula bez glave, ali nema veze. Što više snimim, bit će mi zanimljivije s mojima kad budemo gledali. Eto šta meni pade na pamet. Eto. Bežemo da li idem za Ljubljanu. U Ljubljani bi trebalo biti bolje udar. Tako da. I imam gdje da spavam. To, radujem se dušeku na nadivavanje. Opa, i tebo. Mislim da će prvo dušu da ispustim. Kad ga verovatno ću pijen doći da duvam taj dušek. Možda ćemo sigurno ići da popijemo nešto, nemaš šta. Mora se zaliti.
pa ću vjerojatno pijen da bilo više ne znam kako će to da, ovaj, kako će to da ispade. Ali ovo vidjet ćemo, baš me zanima. Sada ja ne znam, no kad rade kafane u Ljubljani, čuo sam da su Slovenci mnogo fini, oni ne piju do 5 kao mi Srbi. Mislim do 5 ujutru. Ovaj, vidjet ćemo, valjda će biti neka kafana za nas dvojicu. I tako, čini mi se da on dan posle radi tek od 12 do 8, 9, tako nešto čini mi se. Nisam ni siguran. Ali ovaj, mislim da ćemo nekako ugrabiti vreme da se malo družimo. Tako da... Jebeni dosadni autoput, pičku mater. Ne više živaca, tražim one puteve normalne. Jedan su autoput. Jer sam se bio zalunio negde i onda sam napravio 20 km više nego što je trebalo. Ali ja veze, vidio sam te neke lepe predele u suprotnom pravcu od gde sam trebao da idem. Ali nema veze, vozam se, jebi ga. Evo ga, brat bajker. Desi matori. I tako. Ovaj. I sad pičem, jebi ga, idem autoputem, izdržat ću još 20 km. Inače ovdje je malo hladnije. Malo je drugačija klima, nema šta. Malo je drugačija klima. Osjeti se razlika, ja sam došao sa mora, brate. I ozbiljno je drugačija klima. Tako da ništa, pičem, vozim se još 20 km. Ljubljano, nadam se da ću imati bar za 10 minuta snimanja. Da tako snimim eto neki ulazak u Ljubljanu ili šta ti ja znam. Imamo ovaj vremena dosta do 10. Dok drugar moj ne završi s poslom. Tako da imam dosta vremena da ga nađem i sve to. Neće biti problema s tim. Ali eto, bar imam za snimanje malo tamo po Ljubljani kad uđem. To bi bilo savršeno. Ništa, gasim sada, izlazim na dosadni autoput, tamo se ništa ne dešava. Ja samo idem pravo u najsporijoj traci sa ninjom. I tako, dok ne stignem. Ovaj, ništa. Ajde, pičem, ovaj, pičem ja, snimam. Pa se gledamo malo kasnije, ako Bog da. Idem prema centru, onako dobar je osjećaj, zato što je ovo najkrajnija tačka do koja sam ja trebao doći i posle ovog ide povratak kući. I to bi bilo to za deo puta od Italije do Ljubljane. Kao što vidite, ja sam stigao u Ljubljanu. Pre nego što odete, želim da vam se zahvalim na gledanju klipa i to je to što se tiče motovloga iz ovog dela. U narednih nekoliko minuta vidjet ćete deo koji sam snimio iz Brodića na Repsi Ljubljanici. Tako da, vi koji želite da vidite koga zanima, možete ostati i to da pogledate. Hvala vam puno, pozdrav! Thank you.
recently as a fault to boast the oldest line in the world. Prima di tutto, vi introdurrò la nostra nazione. Ci troviamo a Ljubljana, capitale slovena. La Slovenia è un piccolo stato con 3 milioni di abitanti circondati dall'Austria, Ungheria, Croazia e Italia.